Budi, muzika trešti, ja ne čujem samog sebe. Ona mi priča nešto i ovako. Ja, šta? Molim! Sećamo. Ne miša se svađamo, molim. Slušaj. Ja te volim, no želim da se svađam. To je jedno. Evo ti majica. Hvala. Dve. Ja u pijamama tamo, pa dedu opet. Što te volim? I tako me vole. I tako me vole.